Wyznaję wszystko. Nie, mam 41. Ten prymik. Gdzie jest ta epeka? Tak, proszę. Bo damy Onyx. Epeka cudana? Ułożona. Sa srećem ili... Ili uplašem što nemaš nikakav respond. Kad se spraš sa mene, da mogu da ti ulušimo. Ja se plašim. Kao gdje bi ostao? Sanctuary ne postoji. Fignu ovdje bi ostao. Spraš sa mnom kercan. Bacim gdje bi ostao. Ako mi je pstina, stavit ću island. Ja bi ostao za kakar. Može? Ne pada sam gdje. Kao Epstein ima da dijelam dete s island. On ti podiša ovo, tako? Da, da, da dodam. Podan ga Runix. I onda put je Runix bu satire. Njega, što ako imaš vola da pada se kola. I dodam njega. I ništi špila. Efe ga sebe za kost. Može. Ovo mi je saj da ga prekinu. Ovo sam tu. Vratio. Čekaj tu. Šta je efekat? Sendo se da? Sendo se za post da bi stavio sa samom. Zatim efekat da vrati. Možeš gađaš? Da, da. Što da gađaš? Samo na sad je. Srču šta? Fuziju i... Srku, target, grunik, target, vratu. Možem. Mano? Ja sam dobar čovjek. Se tjedno ne gledaš ništa. Onik se umre. Ja sam dobar čovjek. Trena, druga zona, treća zona, četvrta zona. Sad kad okrenem samo njega. Da ti ripom jednu en fazi. Chain 1, chain 2, target, chain 3, chain 2, 7. Da, radio smo. Mislim da ne možeš... Chain 1, ripom, chain 2, spasno. Na kraju, main klasi ili... Ne, to možeš samo uvjeti. Kimera Fusion se radi. Kraju main klasi. Prva tiču da negiram. Jel uništova ili negirava? Uništova kad se je na rezoluciju, isto. Jedno? Negate activation if you do, destroy. Pokušaj enda. To je. Samo opiš. Stem befaza, uvijek se fendat. Heroji! To je cigla. Sad ću da gledamo 30 board breakera, ali se kaže. Ne, kaže kao 5 cigla. Da skamirotiš 30 board breakera. Zajmo se račak heroja kao cigla. Efekat kad se aktivira ekstra deck monster, bilo ko nešto, samo treba da bude ekstra deck monster. Mogu da negiram i da balam sam jednu kaznu na polju ruku. To je Chimera i onda ima da dobiju target negate destroy. Tako se zove samo negate na polju. Ovo bilo kataka targeta. On se zove Chimera, da. Znači, je li on aktivira te efekte ili on? On je, on se zove Chimera i mora se zove tako Chimera što je. Ovo je bilo u dropazi, čekaj. Moram da imam. Da, samo kada. I dve setova. Jedna setova na ovom uruci. Duster, even, ajmo. Imam Kugin da protect destruction od drugih karata. Mora spelove, mora sad da setoš kako što kako ne vidiš. Jednom po potezu kada setoš, a evo i ti, mogu da ništa ubijem jednu moju kartu. I ubijem ti jedna to što odiš. Hvala je po tome. Rezolucija Grunix se vrati. Za kojeg spelove je problem? Grunix se efekat ništa što. Ona je svoja sva. Back on the stalno moraš da setiš što pre aktivacije. A da ću ga ja popovat, to je na meni. Ja prosiš? Šaltovca Dudija što je na to. Napad je bravo, da. Zanimljivo. Zanimljivo. Kvalitno. Čuti, ova je 3000, ova je. Šta je? Ova je 3000. Imprim. 3000. A šta radi ona? Pa ona ti je kao Diabelstar, ova veštica. Kao pravno. Idemo... Zato, same kind. Kirin, efekat, duniš, duđe. Kada duđeš u ovom? I dalje prođe. Šta iskrati? Iskrati prođe. Zato, idemo... Arvat, još hoću špila. Arvat, efekat target, Grunix se da ga daš. Grunix, povuču dva.
Možeš tako. Ja mi gledam dva. Šta? Zato što moram da sako. Moram da sako. A šta ima? Idem droplet. A, ima je. Na droplet se. Ovo je ljudi. Meni što je četiri. Meni što je četiri. Čekaj, jesi aktivira nešto isto što ima efekt? Da. Da, ali pošto nije prošlo. A, okej. Ovo je tvoje. Ovo je, to je moj sad. Također je 3 testa. Ja sam potrebio samo jedan krivan efekt, nisam aktivirao revive, tako? Ne, ne, aktivirao sam samo arbatija revive, okej. Okay. Da, arbatku i krivan izruči. Pol se ruku, ovo mu daži troje drugi. Čekam da se pocaje kod ekora se izmišlja. Game 1, game 2. A, game 2, okej. Čovječe. Samo morat malo razvarati se. Ne mislio sam na tom artu kao. Da li ima taj art koji nije bol? Najbolji art sam. Decisions, brat. Gleda kako da me zaključaš. Da? Da? Sve ćemo ostane? Aktivaciji. Kirin. Ljuć. Znam. Znam šta ovo što zavište i Kirina. Ljuć. Bez ljuce Kirina prizove iz ruke parkinga. Gdje ono što mi je. Ovo iz ruke? Da, može iz ruke ili sa go. Možda? Da. O, pola sad. Šta radi, manješ nešto zgrobi i ubacimo na fati? Fusion summon tako što šafolam nazad back. A šafolam? Da, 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 da. Naravno da prizovu to na boss ogromno. Možemo i boss. Da. Ne igraš četvrtu kako za zemlju, ne igraš četvrtu kako za zemlju, ne igraš četvrtu kako za zemlju, ne igraš četvrtu kako za zemlju. Može biti da je zavolim? Reći. Runik tip. Runik tip da prizove. A pa nam razvoj. Runik tip. Da, on se hrano u sebe. Lako da je vidno za aktivirač. Ne, ne, ne. Njegov efekt da negira. Ma ne mogu da atleti polimerizacija i to, nego... Dobro mi je ovo, ja čekam tvoj on faz. Čekaj. A, čekaj. No, sam. Baš. Sluš sam. Evo ga, taj boost. A Danger je još nisi koristio, tako? Znači možeš još jednom. Nisam koristio. Čeba sredina. A da, možda vrtiš opet u ulemu zonu. Lakus. A, okej, znači do pendulum zone ti je. Da, da, ovo je posljednje. Okej. Da? Može... Kukulo se vod. Kukulo
napada i kad je ubijen, spaša samo onom heroja. Efekto. Destrojan je... Destrojan. Ne vrnu se nikada na... Da su polis vodi kao. Ne, su polis. Sada li igrati? Da li igrati? Da igram biro, to je sad. Ovo će igram ovo? Svoj izbog. Znaš kako, ja riskujem nek savjetu, možete vam biti efekt. To je žrtva da dostaviš makrofon. Može. Može da ste ne žira, da krenu da ga dostane. Može da ga spašilo na tvoj kroz. Naravno. A vi mi ga spit duel, pojde. Pes. Probam pes. He doesn't do anything, zato sam rekao. Ali kao samo ovdje. Ovo moram da ga izgutiš od rana. Moraš. Token ću ga ovdje. U odbrani ima 1500. Koliko skoro više? Pre, čao četiri srta, brate, jedan masičin što je ekstra sezona. Kako? Gdje je Gigantic? Stoji. Može, ali stoji. I dalje smo, brate, samo ostaje, ali vučiš su kartu, ne bih. Pošto smo i dalje onda u ovom fazu. Da? Možda na Arafa kad dođe. Misliš u main fazu? Da, normalno sam da je barba. I kažem ti se. Aktiviram Fire King Island. Može, ali stane... Efekt da uništim, čudovište da dodam parkinga. Hrvata efekt da uništim. Može, ustavom daju... Mas, target. Mas, vrnujem se efekt. Uđi. Vrnujem se efekt. Mora te target ovdje. Šta kaže, okay, paši paši. Da ga ubiješ. Da, target se spraša moz. Target. Može? Da. Gdje je sprint? Da ga vrati u ruku. Da. E, da je dalje da ga da pošli. Služi mi zaraz. Šta? Čak ti mi je zaraz. Pošaljem. Hrvatu. Hrvat je efekt sa groblja da vratim i parkinga sa teren sa groblja, ali negirani su efekti, bit će nešto na fazi. Kirin? Ajmo, borba. Borba sam. Šta kažem? Sprinta, sredstva i 400 efekt po Regentu. Spašao iz deka. I to je... Znači, 200 ovaj, ovo je 2400, ta je... Ovo 800. Pa kada je promocija? Jadi. Okay. Može. Čakaj, na... A uče, stane, da sam kartu, end faza, Kirin F, Kirin uništen, Ivan, Kirin F, kad vrati, uništen, otkrivan. Ne, ovo je ovo 4 seta. A to ti u ruci, okej. Znači, to mora da kapsu žiru. Okej, sad. Pokušaj battleskin, battles, da drunika. Koje pas? Da li da? Da mi što radi sa taj veliki pamet. Tam nešto mnogo radi. Zajemo što radi, gospodin. Popom ti te kartu. Popom še? Pošto ima dva različka tributa na terenu, popom ga. Koliko toki nema napada? 1900 plus... Ne, Grofas ima 1900 i 1900. A on ima 300 za svako heroja. Dobro, i to je... OTK. Ubio da samo sa ovim. A, dovolj. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 100. A, nek mu ubio. 6, 7, 12, 13, 13. Neko je kuk, najde, zvolit ćemo žast. Žal je ovako malo pola sata. Kako si ga prisao? Ne znaš što. Najde. Ajde, prosit ću ga si. Na srednji red. Šta ovo gospodin čekao što je to? Ovo mi je ruka. A, to je što je srednji red, važno da ne zaboraviš. Važno.
Gen 3. Odluke, odluke. O, dođe. Sve to ću. Učim za potes. Stembe mi. Parking Island, ne pretiš. Što? Ono što ima rovo. Dodam uf. Dodam... Onix. Čenik 1, Runik Čenik 2, Hrvata da prizove skroblja, Kirinu. Znači ovaj uđe, ovaj vrat. Čenik 1, Čenik 2. Čenik 1, Čenik 2. Čenik, ok, sada ga Runik sepe kada dobije napad. Premamo se, za 20 kenta. Ja ću... Rangbali efekt da ga ne gira. Uništit ću. Čekaj, ovo je prvo Gruinsa. Uništit ću iz ruke... Neću iz ruke. Uništit ću Kirina sa terena. Znam, sada... Čelink 1 Konik, Čelink 2 Kirin. Konik skuđe Kirin brat i don target i uništio na partner terenu. To je to. To je to. I'm back.